Ima. I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa bratom Dabrimom. Runda broj 2, game za gameom, opet igramo protiv brata Selfmade-a, round number 2. Ovog puta igram Viega, treći put u svom životu, vidjet ćemo kako će to da nam ide, a on je na svom signature piku igra Evelyn. Tako da mislim da je tu da mi uzme You're coming back for your LP. Daily upload Dabrim, bukvalno. Brat dolazi po svoji LP s obzirom da igra Evelyn, imam osjećaj da sam ga najebo. S obzirom da znamo svi koliko on igra dobro tu Evelyn i koliko dominira čak i na LEC-u. Ajdo, brata boli kurac za LP, brate. Za svakako znaju da je najbolji jungler u Evropi, bez obzira koliko ima LP-a. Ali zato double aim boosted, čim nije challenger, double aim je najgori igrač na svetu. A to što Selfmade-a boli kurac za LP. Ako mene boli kurac, onda sam najgori igrač na svetu. Ništa ljudi, igramo Viega, čistimo 3 kampa ka topu. Obično mi ne bi odgovarao toliko Selfmade da se Ile ne poznajemo. A kapiram da ga teško boli kurac i za mene koliko ga boli kurac i za ovaj LP. Ja. Sam vidio što je Bergs pričao o tebi na podcast, pa jesam, jesam, pa ne poznaje me dečko, pa to je sasvim normalno, brate. Ima on pametnije posao dok igra LEC od toga da ikada pogleda moj stream ili da znam ko sam ja dok ne budem upao u LEC. Dovoljno je što zna uopšte ko sam, tako da... Par puta smo igrali u solo queue, par puta smo pričali, imamo, prijatelji smo na Facebooku, ali to je najnebitnija stvar. I dao mi je moderatora na njegovom streamu, ali... Realno, random sam, toliko znao meni. Nad imam neki fanbase i to je to. Temrica, jel ti ne gledaš? Ne znam, brate. But you saw him. Ne znam, brate moj. Ali video ga, kroz ward je prošao. What the fuck, Feroz? Što je backa? Ajajaj, nisam hard izgubio i ovo. Omašio sam stun bio, brate, samo sam ostao u ovom sranju. Samo sam ostao u sranju, mislim da bi bio okej, ali sam radio baš 0 damage-a. A, baitovo me jeste. Ali sam bio u fazonu da svakako možemo da dobijemo ovaj trade. Duše, ja nisam imao base, on je imao. To je bila najveća razlika. Okej, pao je. Shoot down! Čemo ka njima.
Okej. Okay. Ajmo nazad da čistimo džunglu od Topaka botu. Ona nije bila tako loša. Dobili smo shutdown. Koliko sam shutdown dobio? 300 roda, kao da sam 2 kilo uzao. Šesti level je jako bitan na ovom heroju. Jebate, Samira je broken ako uzmem Samiru zapravo. Pravi da se backam u skoro. Ovaj Volibar jede govna s obzirom da umira levela 5. Evelyn, tako da njihova Camille. Opet ista priča, brat. Protivnička Camille, najjača Camille na svetu. Moja Camille, ruke nema. Nijedan game, ja ne znam da li sam igrao proti Camille, da njihova Camille nije bila prefinovana, a moja Camille da je bila full useless. Šesti sam level posle ovoga, mogu da probam gankam botlane. Gdje treba mi back? Malo se više fokusiram na game ljudi s obzirom da ne znam baš šta radi heroj. I onda moram malo više se fokusiram. Okej. Treba li da gledamo da se backam uskoro? Sorry, backat ću sad. Nema gubljenja kad snimamo, ljudi moji. Nema gubljenja kad snimamo. Idemo po to. To. I ajmo dalje. Jako je bitno da u fajtovima uspijem da udarim ljude. Heroje, jel te, da uspijem da ih udarim. Kad hoću da uzmem njihovu pasivnu. Zanimljiv je heroj Viego. S obzirom da ga igram tek treći put, brate moji. Ne znam šta je ova trojka na ovome, iskreno. I dalje ne kapiram skroz kako funkcioniše heroj. Ali vidno da ga mi igramo. Joj, kupujem pogrešan item. Glups. Oh my god, kupujem pogrešan item. Trebao sam da idem na Immortal. Oh my god, trolam. Mislim da ću svakako da idem na Immortal. Iako sam kupio ovo, greškom. Ajajaj. Ma ne treba mi Kraken protiv njih, nikako. Jeste da Kraken daje damage, brate, ali ja ću budem one shotovan ako budem išao Krakena. Ajmo pol. Idemo ka botu. Aha, to je bug što sam uzeo Evelyn. Aha. Okej, kapiram. Okay.
Okej. Okej. Ostavit ćemo Herolda da im uzme bot. Evo, vidim došao iza njega. Ajajaj. Dobro, nije loše. Manje ću uzeti ovo, ali šta se radi. Mnogo se koncentrišem na game, ljudi, s obzirom da ne kapiram šta se dešava dok igram ovog heroja, iskreno vam kažem. Dok sam skontao zapravo da kad sam uzao trasha da mogu da uzmem i da bacim ona sranja za iteme. Fucking busted. Može, može. Može. Imam ovo. Idem kao ovome. Dobro, dobar sam ja. I jak sam, iskreno. Ako budem igrao lepo fajtove, mislim da ćemo da ih koljemo sve. Samo je pitanje kako ću ja mehanički da igram fajtove. Ok. Ok. Jaki smo. Baš smo jaki. Kakav je Viego? Fan, brate moj, baš fan. Mnogo je zanimljivo da možda uzimaš ovako... Gde je nastao on? Ali ne, tu imam lantern i ove, ovo govno sam od heroja. Nemam damage da ubije mene dok imam immortal, tako da... Ajmo ka topu. Sada nisam bio immortal, umro bi, pa da. Za malo domo. Okej. O, nisam uzao ovu tigrašku. Traja mi 11. level, što pre. Nisam uzao ovu tigrašku. Evo ti, ja sam 7-1 protiv Southmade-a, igram treći put heroja u životu. Doduše, opet moj tim malo smrfu u odnosu na njegov. Mada i on je napravio grešku što je pokušao da mu ubije onda. Okej, ne znam li je Botrk dobar item uopšte, ali uzet ćemo ga. Botrk i Ninja Tobi. Ga imaju? Ja sam nebekom, ne to pa. Najs! Okej, ja idem s ove strane da pravim da ga navatam. A, on je živ zapravo. Vjerojatno je samo otišao ovdje. O, nije, kako bog. Samo trče, brate moj. Okay.
Okej, okay, ne treba da se bio proti mene. Ne protiv, nego bez mene, ne bi trebalo da se bio. Starax mi je vjerojatno sljedeći. Ne, ja ne mogu da igram Starax Immortal, tako ne može. Coin Gage baci ovaj brat. Ali imao flash nažalost. Sam umro. Dobro, dobili smo fight i dalje. Ali sam baš otišao heavy, brate moj. Pa možemo da idemo na ovo. Smorišao kako sam pao. Ovo sam loše odigrao baš. Nisam trebao da dajvam. Ne sam trebao da dajvam bre brato. Možemo radimo zmaja. Intelica level max, dobro, dobro. It is what it is. It is what it is. 7-2 sam i dalje, jak sam i dalje, tako da... Jebi ga, imao je flash, brate moj, da nije imao flash. Što Draven ostaje da umire, brate? Šta radi lik? Okay. Ajde, dobro. Te brice, sve izgleda kao će ovo dobro da pogodi, ali neće, brat. Svaki put mi izgleda kao će pogodim dobro, a ono, kuračino. Kako retardiran game. Vozit će se rari. BAM! Kako ga je poklopio, brat moj? Medjed. Za džabe sam išao. Ajmo ka vamo. Rampage! Ali zašto bi otišao da umreš od njega? Okej, okay, forosite ih da dođu u nas. Okej. Okay.
E, nice. Nice! Koliko je fan heroj, brate moj! Koliko je fan! Malo si prečutao pola klipa, boli mu ovo ljudi. Ovo je klip gdje ja čutim i dajem sve od sebe, treći put igram heroja u životu. Ja mislim da niko ne može da mi zameri, brate, što čutim u ovom gameu. Ali bukvalno niko ne može da mi zameri. Imam 3500 golda. No, ne kreću. Ajmo back, ajmo back. Šta ću joj kupim? Mogu to, mada mislim da mi je bolje da uzmem ovo. I ovo. Kakve ruke imaš, maestro. Maestro. Ajmo po zmaja. Ja sam baš jak. Ali previše fan heroj. Ok, mrtav je. Malo je nesto self-made. Možemo završimo game. 14-2, brate! Ne gubim kad snimam! Koja je razlika zapravo kad sam full focused i kad nisam, brate? To je nevjerovatno. Ej, jebi ga, pojao sam govno. Pojel sam govno, back to back. Kad hoću da si igram. Evo ga. Baš sam pojel govno ovde. Nisam mislio da će me huka, brat. Back to back. Ali sam pojel govno. Iskurtio sam se na maks. Onda pusti muziku u klipu i sluči zvuk skroz. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Koliko broken heroj, majko. Jake. Kad se nafidam... Bombona heroj. Za nošenje dušu davaj. Ljudi, bacite like ako niste dalje na YouTube-u. Like smo i na YouTube-u i na Trovu. Gaženje standardica, bato. Standardica. Dobri su gameovi, iskreno. Sviđa mi se kako igram. Sviđa mi se kakav je ovaj heroj. Jeste da sam sad malo izintov umjesto da završimo game i da možda izgubimo game. Ali ne vjerujem da ćemo ne izgubimo. Mnogo smo jaki. Tako da idemo dalje. Immortal je zapravo baš broken, zato što Evelyn prestaje da bude toliko jaka, ne može me one shota. Ja nemam magic resist, on i dalje mene ne može da one shota. Ali ovaj pressure zapravo u competitive-u će biti insane kad bacim ovo. Jer ja imam stealth sve do ovde. Triple kill for double aim. Popping off, my man. Popping off. First hero in history of League of Legends. Da, slažem se. GG, braćo moja, G fucking G. Još jedan lagani win. 2-0 proti Broxa, 2-0 proti Selfmade-a.
Iskreno, jako mi se sviđa kako je počela ova sezona. Ovaj hero je previše jebeno fan i jedva čekam da igram malo više ovog heroja i da ga naučim još više. Locis brat baca dva winera in the chat sa trovu, na trovu, pozdrav za mog brata, 289 LP-a, damage run on point. Ljudi moji, ja se nadam da ste uživali u ovom gameu, ako jeste, obavezno lupite taj like, lupite taj subscribe, da uvijek znate kad brat izbaca neki klip, naravno kada je neki stream live, tako da, brat vas sve voli, nadam se da ste uživali, komentarišite obavezno ovo, iako sam čuto pola klipa, a mi se gledamo na sljedećem streamu ili klipu, a do tada, peace!